Nastavljamo naš jutarnji program razgovorom sa gospodinom Željkom Sinobadom, fotografom. Željko, dobro jutro, dobrodošli. I gospodin Miloš Lazić, novinar, dobro jutro, dobrodošli. Evo, ti si napravio izložbu kafane. Kafane su simbol Beograda, evo, već dva veka. Kad je nastala prva kafana u Beogradu? Prva je 1522. godine otvorena, kao treća u svetu i prva u Evropi. I to negdje na Dorču, na Jali. I primjelo se kafane, evo, i dalje su simbol. Pa i proširilo se dalje. Sad evo, više svogli. Ljudi veruju kafanama nego u televiziji. Ako se ne priča u kafani, to što je bilo u vestima, to ništa ne znači. Pa, kroz kafanu prođe sve, tako da tu se i odmeri da li je bilo u redu. Evo, režija, da li režija ima snima kafane. Kafani, imamo snimke, imamo... Hajde da dok pričamo, neka idu snimci. Evo. Šta gledamo? Vi nam pričajte. Sad, prva slika je kafana koja ne postoji, sad je kladionica. Ovo su estradne umetnice koje treba da pevaju kafanu. Da, za Ibarsku magistralu. Evo je kafana na Ibarskoj magistrali. Od kada su ove fotografije? Evo sad, ko igra bolje na stolu, muškarci ili žene? Pa, ovaj bog me dobio gomilu gajbi piva. Evo, gospodje koje su u kafanu, evo i žene u godinama idu u kafanu. Gdje je ovo slikano? Ovo je šatra u Guči. Šatra je improvizovana kafana, tako da ima malo i šatre. Evo, ovi spavaju dok trubači sviraju, ovaj spava. A kada su nastale ove fotografije? Od 84. do 2019. Do dana današnjeg. Dakle, ovo je jedan opus kako ga fan izgleda. Ovo je dobar provod u kafanu. Čekaj, ovo je... Šumatovac. Ne, ovo je u Šumatovac. Da, da. Devojka razočarana. Je ona u ljubavi razočarana. Šta je? Ma, evo kolega, zato je tu samo kafana koja se zove Uranak u Guči, a... Nema truba, nego svira se harmonika. E, Mišo, kako se čašćeva muzika? Kako se stavlja? Gde se stavlja? Na instrument? Da li se stavlja? Na čelo. U moje vreme, dakle, moja generacija, to je poslednja ratom umetena, je to radila mnogo diskretnije nego danas. Sada je to teatralno, pevačici zna se gde se pevačici gura, u nedra. Čekaj, u nedra. A zato se stavljaju sada silikoni da bi bilo više mesta za više par? Najverovatniji. Pa logično. Ali onda se spanje možda mesto. Da, ja sam pravio jedan film o ciganskih svadbama i pevač Đani, njemu su okačili onu mašinu za brojanje para oko vrata. I dok on peva, ona mašina okreće ove ljubičaste. E, to je vrhunac sad tog novog čašćavanja muzike. To je prilika za... Modernizacija, nije više to... Da, i to je... Ogromne pare se tu vrte. Ja ne mogu da opanjkavam sada ove estradne zvezde, velike ili male zvezde, ali ja mislim da oni tu ubiraju basno slova. Koliko si ti proveo godina u kafani? Ceo život. Ceo život si proveo u kafani? Ceo život, ali doslovno ceo život. Ja sam rođen i odrastao na Dorčevu. Čitava moja porodica, valjda to u genima, je bila okrenuta kafani. Ali to je bio nešto kao... Čekaj, ti si živeo u kafani. Ti imali svoju kafanu? Imao sam, više nema. Sad sam se malo preselio, pa tek treba da je stekao. Ali evo, recimo, postoje taj bermudski trougao, to je bilo Šumatovac, Lipa, Grmeč. I evo sad ponovo se Grmeč vraća, Lipa više ne postoji, Šumatovac je otvoren. U jednom času, znači, onaj simbol novinarskog Beograda nije postojao. Nije. Grmeć i Šumatovac su bili zatvoreni, Lipa je pretvorena u bakalnicu. Ne, u pizzeriju, pa posao. Sad se prozvedio hemija, kućna hemija, šamponi, to je čuvana kafana bio. To je nekada davno bila kuglana. Razgovarao sam sa Tanasijem Mladenovićem, pesnikom. Njegov otac je otvorio Prešernovu klet koja se nalazila preko puta već zatvorene Prešernove kleti na obodu Trga Marksa i Engelsa. I ja kažem, su se tu skupljali Slovenci? Ne, kaže, Slovenci su odlazili u kuglanu pod Lipu. Kakva kuglana? Kaže, da li se sećaš onog poslednjeg separea
u staroj kafani pod Rekoser. Kaže, to je bila kuglačka staza. I to je bilo. Ali mi znamo da je prva pizzerija u Beogradu bila pod Lipom u podrumu. I, nije bila prva. Ne, prva bila je Borisa Kid. Na uglu Beogradske i Krunske. Ta se zvala Borisa Kidrića i Krunske. I ova protestski brigada, to je taj ugla. Brigada, da, da. Bata Hreljac je to otvorio. Yes. A onda prva državna pizzerija bila pod Lipom. Ove slike su autentične, ovo nije dakle ništa namešteno, ništa fingirano, ovo je zaista tako. Jel postoji simbolika što su crno-bele? Čekaj, ti si počeo crno-belo da slikaš ove... Ili je bolje crno-belo? Sliko sam i crno-belo i u boju i digitalno raznim aparatima šta sam imao tog trenutka, a crno-bele su da bi bilo nekako ujednačene. Da nema razliku u vremenu. A i nema potrebe za bojom osim na plakatu koji je prva. Nema svrhu boja, tako da... A jedno vreme centar je bio Ibarska magistrala. Ljudi su izlazili iz Beograda za vikende, obično su išli po tim kafanama Ibarskom magistrali gde su pevali najčuveni pevači tog doba. A onda se pevači sele u centar grada i kafane su u centru. Marej, nekada pevač nije mogao da se probije, nije mogao da postane ozbiljna zvezda ako se ne afirmiše u kafani. Svi naši vrhunski pevači do pre 30 godina, na primjer... I Lepa, i Tozovac, i Cune, svi Toma Zrakovića. Ti se sećaš toga. Zvonko Bogdan je pevao u hotelu Union. Ali tu počinju i tu ostaju. Kafana će uvek živeti, možda u nekom drugačijem samobliku. Kod Bajlonija, odnosno to se zove Velika Skadarlija, od uvek se zvao Skadarlija. Je pevala Divna Kostić. Ja se sećam i to za platu, ne za bakšiš. I neki kabadahija je po kelneru poslao Divni, koji bez ozvučenja peva. Poslao je pregreš novac. I ona hladno odbija taj novac, kaže, to vrati ovom drugu. I skrenim u pažnju da mora da se odnosi prema nama, umetnicima, sa dužnim poštovanjem. E, to je bilo negde početkom 60. godina, dakle ne tako davno, jel? Branko Pešić, legendarni gradonačelnik Beograda, je proslavio Skadarliju. On je dolazio svaki dan, bio je zaljubljen u najčuveniju pevačicu u Skadarliji, to je majku Peđe D. Boja. I on je, znači, bio domać, tamo je važnija kancelarija bila nego u gradskoj skupštini. Dobro, inkognito. Hvala, Renko. Hvala, gde je ova izložba? U Nedržinskoj biblioteka Svetozar Marković, ja mislim da traje još do ponedjeljka, utorka. A posle Šišći dalje ima najavu da će biti u Mariboru. Dobro što je to u biblioteci, Srbi više veruju kafani i usmeno predanju nego knjiga. U žargonu kažu da idemo u biblioteku, kad neće kaže da ide u kafanu. Izgled se možda menja, ali duši pojenta osti isti. Znači, kad kadeš u biblioteku, to ideš u kafanu. Da. Moram još jednu anegdotu da vam ispričam. Mi sad imamo blizu redakcije kafanu, da ne spominjem ime da je ne reklamira. U Skadarskoj, inače na početku. I obično kad neko u redakciji kaže idem u tu i tu kafanu, svi ga gledaju kao zgranuto. Onda, zbog imena kafana, naziva kafane, onda je šifra bila idem na more. Međutim, gazda kafane se doseti i sa karikaturistima politike i novosti napravi fantastičnu galeriju karikatura stalnih gostiju. Kafana ima recimo 30-ak mesta, ali na zidovima visi već 50 i nešto portreta stalnih gostiju. I od tog trenutka u naš šifarnik je ušao novi naziv galerija. Sad možete misliti kako je to zgražavanje kad neko, recimo pred svima, pred nepoznatim ljudima, kaže idem do galerije da tresnem jednu snogu. A galerija je i ime prvog kafića u Beogradu koji je Dragan Kapičić otvorio na uglu Vuka Karadžića. Hvala puno. Hvala najlepše. Hvala vam. Hvala vam. Nastavimo dalje.